Gospodine Toliću, u uvodu ovog razgovora odaću vam jednu tajnu koja će na najbolji mogući način da govori o vama i komunalcu. Mi svake godine organizujemo onu akciju Ljudi za novo vreme. Ove godine to trebalo da uradimo u februaru mesecu, ali smo smatrali da će to biti tumačeno na različite načine s obzirom da su dolazili izbori. Prema glasovima naših posetilaca portala i slušalaca radija, vi ste figurirali za Piroćanca godine. I meni je žao što do akcije nije došlo, jer bi priznanje došlo u prave ruke. Ne želim da podsjećam ko je sve dobio do sada ovo priznanje. Dakle, na osnovama ovoga, želim da uđemo u ovu godinu, ali da sa nekoliko rečenica ipak pogledate, komunalac je eksplodirao u poslednje vreme. Komunalac ima svuda, ja bih rekao, i tamo gde treba i tamo gde ne treba. Za uvoza sve, da zatvarate sve moguće rupe, da tako kažem. I pokazali ste ne samo onu korporativnu odgovornost, već i osjećanje pripadnosti gradu. Evo sad ste došli sa stadiona, mnogo tamo vi tamo radite. Dakle, šteta je što Piroćanac godine nije došao u vaše ruke, ali ću vas zamoliti, nećete o sebi i o tome da govorite, da samo u 15. rečenica sumirate tu 2015. koja je bila jedna od najuspešnijih za komunalac do sada, a kako ste krenuli, ova će biti, čini mi se, bolja. Duži je uvod, ali sam bio dužan da ovo kažem, jer sarađujem sa vama dugo i poznajem vašu emociju, energiju kojom radite, a to je jako bitno, makar za mene. Da, evo, meni još žalije što se nije održao taj izbor nekako... Nikad nije kasno. Da, nekako kad dođe red na mene, to se prekine, šalim se, ali lepo je ako je tako, dakle, to stvarno prija, a govoriti o sebi je teško, ali i možda i nepristojno, ali moram da kažem da stvarno unosi veliku energiju i veliku želju da nam grad izgleda lepo, da komunalac bude dobra i uspešna firma. Tu sam sad na tom poslu dok sam bio i odbornik i tamo sam unosio svu svoju energiju i svo svoje znanje. Bilo je tu borbe, bilo je rasprava, bilo je dijaloga i monologa, bezbroj sednica, bezbroj komisije, dakle nisam bežao ni od jednog posla, tako da ta energija stoji. Dokad će ona trajati, godine ipak dolaze, gaze malo, ali još uvek postoji ta energija i upravo sam nekako uspeo da to prenesem i u komunalac, pa nas upravo ima svuda, čak i tamo gde ne treba. To što nas ima i tamo gde ne treba, to je, eto, ta moja želja, ali smatram da jedna firma koja je gradska firma, opštinska firma koja pripada gradu, i treba tako da se ponaša, da radi sve što je u korist građana i što je interes grada. Ja ću dodati još dva elementa. Jedno je, vi ste Piroćanac, pripadnost gradu, volite ovaj grad i ta emocija se sliva nekako u ovu poziciju u kojoj jeste. Bez toga nema. Ljudi koji nemaju emociju i kojima nije stalo do svog grada, ne mogu, rade tehnički, birokratski, tako da to je deo koji vi nećete reći, a koji ja kažem. I drugi deo je da imate punu podršku i ljudi ovde. Vi ste autoritet ne zato što ste direktor, već zato što ste svuda i zato što znate svoj posao. Otprilike to jeste tako, da sad ja ne dorađujem i ne dograđujem tu vašu priču. Otprilike je to tako, ljudi mi veruju. S tim ljudima radimo ovde 15 godina, zajedno smo. Šta sad da vam kažem, da svi veruju da Ronaldo treba da šutira prvi penal i da će onda da to realizuje, a eto, Messi nije, nekad se i to desi. Dakle, znamo se mi vrlo dobro, znamo ko koliko može. Ko prvi šutira penal? Tako je, otprilike to ta priča. Nisam ja s tim ljudima
ni u kakvim lošim odnosima, dakle mi smo ovde kao deo Komunalca, jedna dobra ekipa koja mora da odradi puno, puno poslova, možda ćemo ih pomenuti ili ljudi već znaju. I ako nemate tu dobru ekipu, ako nema tog dogovora, ako nema priče između jednih i drugih koji rade na različitim poslovima, posao se neće završiti. Dakle, to je jedna dobra ekipa koju smo ovde stvorili, napravili, a nešto sam je i ja stvarao i kreirao i ta ekipa radi puno toga i zahvaljujući njima. Ovaj uvod je malo duži jer ova emisija ima za cilj da predstavi ličnost, da predstavi karakter, da predstavi energiju, a da potom govori i o konkretnim rezultatima te ličnosti. Ja sam vas zamolio da u nekoliko rečenica, s obzirom da akcenat bacamo na 2016. Evo danas je 1. jul, dakle napunili smo i zvanično pola godine, ali nekoliko tih detalja koji su u 2015. godini bili, jer bilo je, ja ih zovem naučnici, bilo je kritizera, zašto seče ovo drvo, gde su spomenici narodnih herojima i tako dalje, a sada svi ti ćute i svi šetaju i ima ih uveče na klupama i trče njihovi unuci tamo i predivno izgleda park i da ne govorim samo o tom parku. Dakle, za sve potrebno strpljenje i ne treba se istrčavati. Tako je, mi jesmo imali puno ljudi koji su nešto osporavali, ima ih i dan danas, svako ima ih pravo. Čak i protesta bilo na uglu. Tako je, svako ima pravo na svoj pogled, ali je danas definitivno spomenik naših heroja na najbolje moguće mesto. Dakle, lepše mesto od ovog gde sada stoji. Lepšeg mesta nema. Definitivno su imali veliku oluju, baš je bilo onako strašno, a osim nekoliko grana mi nismo imali ni jedan problem, dakle ni jedno stablo nije palo, čak ni one velike i ogromne lipe na keju. Tako da i to ima nekog svog opravdanja i evo ga u praksi. Videli ste u drugim mestima kako to izgleda, dakle i tu smo bili u pravu, ali pustimo sad to da izanaliziramo malo to 2015. Ja kažem, pored onoga što je naša obaveza i što bi trebalo... Samo da napravimo, da podsjetimo. Tako je, što bi trebalo da bude obaveza svih javnih preduzeća, to je da nisu teret državi, da nisu teret gradu, da rade za sebe, a da stvaraju za grad i za državu. Dakle, kad to kažem, mislim na ostvarenu dobit, morate ostvariti sve ono što vam je planski zadato, morate normalno svake godine da podižete taj nivo usluga, jer je to obaveza prema građanima i morate imati dobit. Mi smo to imali i 2014. i 2015. u zbiru oko 30 miliona dinara. Ove godine, evo ga, na šestomesečnom ćemo već imati nekde oko 10 miliona. Dakle, taj proces kod nas traje i to je odlično. Za razliku od cele Srbije, to smo već više puta govorili, govori i premijer Vučić, već to ljudi valjda i znaju, i to je uspeh broj jedan. Pored toga, mi smo imali puno investicija, pominjali smo ih, vi ste bar to stalno pratili, namera nam je da na mehanizacija uvek bude nova, da nam uvek bude u funkciji, da možemo, jel da te sve naše poslove obavljati i sve ciljeve koje smo zadali da možemo da ispunimo, tako da na to polažemo veliku pažnju. Prošle godine smo investirali nešto manje od 38 miliona dinara, ove godine će to biti 41 milion i prošle i ove godine smo nabavljali mehanizaciju, dakle prošle godine dva autosmećara, ove godine jednu autocisternu i onaj skip, onu kombinovanu mašinu. Pored toga, puno stvari koje manje košta, dakle ovo su iznosi od 12, 8, 10 miliona, svaka od tih mašina košta. Dakle, nešto su jeftini kontejneri, mobilijari i sve ono što smo radili, ali opet i taj kontinuitet u kupovini kontejnera nam je važan. Mi u ovom trenutku imamo nekde oko 1100 kontejnera, to stalno treba zanavljati jer to
nažalost, brzo propada. Tu je uticaj atmosferalija, tu je zub vremena, tu smo mi, ljudi, građani koji znamo ponekad i da... Sa različitim osobinama. Tako je, da to polomimo. Tako da, da smo i prošli i ove godine uzimali negde oko 100-120, mislim prošle godine, ove godine negde oko 100 kontejnera. Taj kontinuitet traje svih tih godina, 10-15, koliko već. Prošle godine smo eto napravili taj iskorak na zelenoj pijaci, pre svega u onom objektu za prodaju sira. Najzad smo kupili te rashladne uređaje, vitrine sa rashladnim uređajima, tako da je bezbednije dole čuvati sira, bezbednije za dalju upotrebu. I to je bilo nekih 2,5-2.600.000. Imali smo puno onih mobilijara, puno klupa, puno kanti za smeće, puno žardinjera. Eto, rekli smo da smo prošle godine negde oko 250 klupa što postavili, što remontovali, da smo negde toliko kanti za smeće postavili, da je bilo puno žardinjera. Dakle, vodimo računa o izgledu našeg grada, možemo u ovom trenutku zbog tog dobrog poslovanja, pa smo eto prošle godine iz tog dobrog poslovanja smislili jednu novu, po meni prelepu stvar, a to je sređivanje ovog našeg... Eto mi dozvolite da to apostrofiram ja. Imali ste brojne redovne delatnosti, ako bi trebalo o tome govorimo, bilo bi nam potrebno dosta vremena. Međutim, komunalac je upamćen prošle godine, pored ostalog, po ta dva detalja koji su bili izuzetni. Jedno je ovaj prvi park i drugo je, vi ste rešili problem koji nisu uspeli da reše decenijama mnogi, a to je ovaj kanal. Evo, po tome bih, pored ostalog, na neki način karakterisao 2015. ako se slažete. Tako je, ja 2015. izdvajam. 2014. smo imali nešto veću dobit, nekde oko 16 miliona, 2015. 14 miliona. U sve one nabavke koje smo imali, radili uz investicije od skoro isto 37-8 miliona, ja izdvajam 2015. upravo zbog toga što ste rekli, jer je to veliki iskorak, stvarno ljudi će, mislim da se već sada vidi, ali tek će shvatiti koliko je to bilo važno, tim pre što je taj projekat gledano u nekoj celini koštao mnogo, to je bilo negde 70 miliona dinara i kad vi vidite 70 miliona vi odmah normalno zastanete, pobegnete od tog projekta, to delo je puno para, je li tako? Mi smo uspjeli da to razdvojimo na dve neke faze, 10 miliona potrošili u prvoj fazi, 10 miliona sada u drugoj, uz ogroman trud, naš rad, našu mehanizaciju. Radilo se tamo intenzivno, jedno desetak meseci i u onoj i ovoj godini, tako da smo i puno toga uštedeli, a napravili nešto što je prelepo i stvarno mi niko nije rekao da je tu nešto ušte. 10 miliona, ja ih tako zovem. Prvi park, park od Bele kuće i ovaj veliki park. Vi ste za prvi park i za čišćenje kanala dali 10 miliona. Upravo tako. E tako. Dobro, time da zaokružimo 2015. godinu, mene je žao... Ali samo nešto, moram i to da kažem. Dakle, niko nam nije naredio, niko nas nije uslovljavao, niko nas nije jurio, niko nam nije pretio da to radimo. Ovo je gradski projekat koji ste vi radili. Tako je, opet inicijativa iz komunalca, naše razmišljanje, naša želja i prosto smo ubedili predsjednika da u to krenemo. Samo je projekat direkcije, ili tako? Što je on odmah obe ručke prihvatio. A projekat je direkcije? Projekat je radila direkcija i projekat je, ja mislim, još 2008. ili 2009. usvojen na gradskoj skupštini. Rimske zidine, da ne pominjemo, i tu ste imali postoje. Ajmo u ovu godinu, 2016. godina, ono što je problem svih, zabrana je zapošljavanja i vi, da tako kažem, hramljete, radite, ali imate problem broja ljudi, pa ću krenuti od toga. Tako je, to je jedini problem koji imamo, ali je stvarno već veliki problem. Pričali smo i ranije da smo na nekom optimalnom broju, minimalnom broju, sada smo ispod svakog minimuma, dakle mi smo sad u nekoj zimi sa minus 20 stepeni, odnosno minus 20 radnika, od 193 smo sada 166.
A imate pravo na 193. Pa imali smo pre svih ovih dešavanja, najzad kada je u aprilu mesecu doneta kvota koju su propisali zakonom, mi smo stali na 173 radnika, ali smo trenutno 166, tako da i taj broj nemamo i ispod toga broja smo. 10 komunalnih delatnosti, stalno širimo naše angažovanje, radimo i ono što nam nije u programu, nema mesne zajednice koje nismo pomogli, nema škole koje nismo pomogli, nema manastire i crkve koje nismo pomogli. Tako da imamo puno posla, a stvarno vrlo mali broj radnika i to nam je trenutno jedini. Ajmo na fakte, izbili ste iz ruku navodni argument da su javna preduzeća politička preduzeća, dakle nikoga niste zapošljavali i to da odbacimo, to je prvo. Drugo, ajmo na program. Vi napravite program sa opštinom i od toga dobijate sredstva za rad. Međutim, to je samo jedan deo sredstava kojima vi manipulišate, ostalo morate sa 10 prstiju sami da rešite. Jeste, javna preduzeća iz nekog vremena su potpuno drugačija nego li u ovom trenutku. Neka po Srbiji, u stvari ispada da je veliki broj po Srbiji i dalje u toj nekoj 95. 7. 8. ili 2000. godini. To vam pričam da bi vam upravo objasnio taj odnos sa lokalnom samoupravom, bar ono što se nas tiče u Pirotu. Ranije je komunalno preduzeće, evo naše recimo, zarađivalo, ne znam, 100%, tu masu, je li tako? Od toga je preko 50, pa možda i 60% bilo para iz budžeta, a ostalo, tih nekih 40% su plaćali građani. Svaku mašinu, svaku mehanizaciju je kupovala opština, što se i dan danas dešava, tek vidite na televiziji gradonačelnik. Bilo je lepo tada biti direktor. Da, gradonačelnik ili predsednik opštine kaže, evo, mi smo našem javnom preduzeću kupili 2 kamiona, evo, izdvojili smo 20 miliona i tako dalje. Dakle, toga više nema. U nekim mestima, u velikom broju, u stvari, opština u Srbiji, stvar i dalje tako funkcioniše i zato je povika po javnim preduzećima, stvaraju se ogromni gubici. Kod nas toga nema već dugo, dugo vremena. Dakle, svaku mehanizaciju smo sami kupili, svaki kamion sami kupili, svaki kontakt. Sad ću vas konkretno pitati. Hajde, recite mi ovu levu i desnu stranu. Ova leva strana je program, sredstvo iz programa, ova desna sami ostvarujete. Leva i desna kad se skupi, to je koliko? Upravo to ću da vam kažem. Dakle, mi smo u prošle godine imali prihode negde oko 260 miliona, od toga je opštinskih para bilo oko 60 miliona. Pa vi sad to vidite, znači 60 od 260, da je po onom starom, ono što sam malo pre objašnjavao, dakle, u 260 miliona bilo bi verovatno 150 iz opštine, a 110 preduzeće stvara sam. Imate li taj presek? Nas priča potpuno da. Imate li taj presek za ovih 6 meseci? Kako stojite? Pa, mi smo u obavezi da dajemo tromesečne... Dobro, ali dajte neke cifre. Na onom tromesečnom, ovaj još šestomesečni, odnosno drugi još tromesečni nije urađen, na onom tromesečnom smo imali 5 miliona i 600-700 hiljada, mislim, dobit. Sada ćemo vjerojatno biti negde preko 10 miliona. Sa kraje maja ili... Evo baš da vidimo, tu imam neki pošak, ima da se... Tu se čemu. Nismo nešto pripremali za nešto tako, ali evo, imam podatke za do aprila mjeseca, mada ima i maja, ali da sad to ne tražimo. Svakako su nam i prihodi u ovoj godini veći, evo tu je sa krajem aprila 82 miliona u 2016. a 74.751. Dakle, razlika postoji. U 2015. dakle, 7 miliona, otprilike 10% su veći prihode bili u tom periodu. A to je period u kome mi najmanje i najslabije radimo i prihodujemo. Dakle, zimsko vreme, nemamo sve one poslove, zelenilo, pranje ulica i tako dalje. Dakle, od tih 260, ove godine će to biti vjerovatno 270, mi koliko će to biti, 23-4% je ono što opština plaća
za ono što smo mi radili. Ja često kažem, dakle, mi smo toliko opštinski koliko je kafana Džesije. To ja često, Džesije po mene neće valjda se naljuti ili ladna voda ili ne znam. Isto onoliko koliko je, kako se zove Boža, zove firma Kubik Trans ili Demča sa svojom firmom. Dakle, za ono što je neko uradio, vi morate platiti. Da. Tako i naš odnos. S tim što mi radimo stvarno po niskoj ceni i da nije situacija ovakva kakva jeste. Dakle, mi funkcionišemo dobro, ostvarujemo dobiti, onda nema potrebe da vam se i od tamo da nešto više. Ali bi realan možda neki iznos za onaj naš rad koji imamo prema lokalnoj samoupravi sigurno bio i 80 i 90 miliona, ne 60. Malo pre ste počeli priču, ja ću samo neke karakteristike da izdvajam iz ove godine. O programu i detaljima trebalo bi nam zaista dosta vremena. I pijaca, i robna pijaca, i parkovi, i groblja, i iznošenje smeća, i deponija, i tako dalje. Da, rasveta također, parking servis. Sad su vam dali da obeležavate. I zoohigijenska služba koja je takva kakva je. Ulična rada i tako dalje. Dakle, toga ima mnogo. Recite mi, ja sam to jednom napisao prošli put, bez investicije nema domaćinskog poslovanja. Vi ste malo pre samo dotakli. Ajmo o investicijama. Pa jeste, evo, mi ih imamo svake godine. I svake godine nekako podižemo taj iznos. Dakle, kažem, prošle godine smo imali oko 38 miliona, sada ćemo imati 41. Možda ćemo naredne godine imati još više, vidjet ćemo. Mada ćemo doći do situacije, do trenutka da nam te godine, recimo, neće trebati ni jedno vozilo, jer smo već zanovili podosta, ali, kažem, svake godine povećavamo taj iznos. Ove godine će to biti 41 milion, to je ono što smo rekli, dva krupna iznosa, dva nova vozila, jedna autocisterna i taj skip. I to je negde oko po 8,5 miliona, dakle negde oko 17 miliona, skoro polovina ovog iznosa. Tu su kontejneri, tu su... To je sve planirano na početku godine. Da, tu su radovi na grobljima. I ono što je meni važno, dakle nema tu ničega fiktivnog, ajde, planirali smo pa se nije desilo. Ovo se sve desilo, dakle mi smo do evo sada polovine godine izvršili nabavku svih tih potrepština, da tako kažem, i vozili kontejnera i onih kanti, korpi, mobilijara. Tu je i 10 miliona za ovaj drugi deo radova na parku Kale. I to smo već završili, tako rekli smo da je kraj. Tako da su se sve te investicije već desile i mi smo... Faktički u drugom delu godine ih neće imati. Tako je, pa gotovo završili smo. I mi smo već, negdje da kažem da ne pogrešim, ali negdje mislim da smo i 80% toga već platili. Dakle, nije ništa tu fiktivno, nije ništa zapisano pa ajde zaboravit će neko, nego se već to desilo se do polovine godine i već to vidi se potpuno realno iz realnih izvora, uredno se to plaća, rokovi su nekih 45 dana posle obavljenog posla, tako da je i to, eto, da kažemo, pod konac. Ljudi sa kojima sarađujemo su oduševljeni, imamo izvanrednu saradnju, nikad nikome nismo kasnili, nikad nismo imali neku blokadu, nikad nas niko nije tužio da nismo isplatili, tako da je glas o nama u cijeloj Srbiji vrlo snažan, pozitivan, tu su. Ja sam snimio malo pre sve ove silne certifikate koje imate. To su vaši i vaših radnika. Tako je, koji dolaze od ljudi iz, ne znam, Beograda, iz Privredne komore, od ljudi koje ja stvarno i ne znam. Tako da, eto, dobro je, mi radimo dobro, mi smo dobra firma i dobro je da to ljudi prepoznaju. Što ne znači, ne kažem da u ovom trenutku negde nije trava 20 cm ili 30, pa mi trebamo da idemo da okosimo, pa se tamo možda neko sad nervira i kaže, a da, evo, Tolić priča sve lepo. E, sad sam o tome teo. To su problemi koji su tekući, dnevni,
dakle, sve će to uraditi i završiti, ali pričamo o tome kako je firma zdrava, kako posluje, kakve bonitete ima, kakav ugled ima. To je besplatno. Osim svega ovoga što radite, vi ekološki delujete na nas. Ima dosta, ne znam da li imate neku kvadraturu ili ne znam šta, koliko to zelenih površina ima po gradu i ja ih zovem žuti mravi. Vaši radnici svakog jutra kad negde prođem pored nekog parka, ja vidim njih. Vidim onaj traktor, vidim neko cveće koje se sadi, vidim negde se kosi i tako dalje. To je, recimo, pretpostavljeno da postoji dnevni program, da postoje ljudi koji brinu o tome, a to su velike površine. Tako je, mi imamo jedan program koji se predaje odbornicima i to je nekih 25-30 strana, tu su opisani poslovi u fizičkom obimu, dakle moramo da damo fizičko koliko ćemo raditi i onaj finansijski deo, dakle koliko će to koštati, koliki su rashodi, koliki prihodi, planirana dobit i tako dalje. A imamo i te dinamičke planove gde je do zadnjeg detalja razrađeno i broj ulica i naziv svake ulice koja se čisti, koja se pere u toku noći, koliko puta, koja je to grupa prva, druga ili treća. Tako da je sve to zadato kroz taj program. Imamo negde već verovatno oko 150, znam da je bilo nekad 120.000 metara kvadratnih zelenih površina, mislim da već se to možda popilo na nekih 150 sa sređivanjem ovog parka i još nekih površina. 150.000... Sve to treba se kosi, da se zaliva. 150.000 na 15 radnika, znači to je jedan hektar po radniku. Samo da se to kosi, zaliva, tretira, đubrivo, herbicidi i šta već tamo sve ide. A još dodatno 50.000 komada cvetnog rasada. A drvo, redina, keju i svuda. Tako je, bezbroj stabala koje u toku godine treba zasaditi, orezivanje stabala i tako dalje, tako dalje. Dakle, puno posla za stvarno mali broj ljudi. Imali smo 360.000 metara kvadratnih asfaltnih površina, pa sam ja to pričao 1:3, što je neki svetski dobar odnos da asfalt i zelenilo budu 1:3. Mislim da i to sada možda se povećalo, možda je to već 400.000, tu je došla ulica, drugi ring, tu se rade mnoge ulice, to zahvaljujem direkciji na sređivanju tih ulica, svaka novo asfaltirana, novo projektovan ulica, normalno da prati, dolazi kod nas u program. Tako da i toga, ajde recimo sada negde možda i oko 400.000 metara kvadratnih i tu je nekih 22-3 čistača sa 2-3 koje su na bolovanjima, sa 2-3 koje su na godišnjem odmoru, tako da bude ih 15-16 na ulici. Jasne. Tako da i njima nije lako i najbolje o teretu svog posla mogli da kažu oni da ih ja ne branim, ali je stvarno problem taj manjak radne snage. Mi smo imali sreću ili smo dobro prognozirali, pa smo na vreme krenuli sa onim autočistilicama. Mi imamo prvo, ja mislim, od 2005. godine, pa sada imamo dve autočistilice. I verujte da njih nema, grad bi bio kao deponija, jer nam se broj radnika smanjio. U prospektu za te mašine piše da menjaju od 15 do 20 radnika, tako da nam ta nova tehnologija, ta mehanizacija koju imamo dosta pomaže u tom delu manjka radnika. Ja preskrčem nove stvari, mnogo toga nismo rekli, ali mnogo toga vidimo svakodnevno. Za kraj čuvam ovo kao na neki način krem na svemu. To su ova dva parka koja se završavaju. Svetla su upaljena, sijaju parkovi, ovaj veliki park, kako ga ja zovem, ostalo još nešto malo da se uradi. Da, tu je ostalo još 10 klupa i radit ćemo najverovatnije, to smo juče dogovorili, i tu još jednu stazu oko kule, to je trebalo da ostane za narednu godinu, ali ćemo raditi ove godine nešto je ostalo od materijala, tako da u tim planiranim sredstvima imamo prostora da uradimo i tu stazu, tako da
ćemo nju raditi verovatno od ponedeljka i to će trajati nekih 5-6 dana. Inače, tamo sve završeno, ostalo je da ta trava na onom prostoru starog bazena da proklija, što bi trebalo takođe za neki dan, zasađena je. I tu je još neka gomilica ovoga humusa i to treba da se razastri, inače posao. Vi ste rekli kraj jula, bit će 15 dana ranije, pretpostavljam. Da, pa ne, već je gotovo, dakle, kraj, samo ova trava da kraj radova, hteli smo da to zajedno sa predsednikom Vasićem otvorimo, i predsednik je na godišnjem odmoru, pa zbog toga nismo, inače je park završen, dakle, već krajem juna. Imali smo malu pomoć, to moram da kažem, preko javnih radova smo dobili neke radnike, nešto preko Centra za socijalni rad i odmah to ide brže. Za kraj vratit ću se početku, kad treba školi da se nešto radi za ovu komunalac, sadili sa cveće, drvorelje, postavljali svetla, kad treba da se u Dojkinci vozi nešto ili pomaže tamo kod one karaule, za ovu komunalac. Juče sam bio ovde, zvali su vas za neke kamione da im dajete da nešto rade. Juče smo tokom prepodneva po onoj vrućini bili na stadionu, uradit ćete stadion za početak prvenstva, bit će kao nov. To je onaj deo kome se vraćam i koji od vas očekujem da bude poruka. Ljudi, ajmo da budemo bliži i da Pirotu i Piroćancima šaljemo poruku da smo svi zajedno i da svi makar po nešto malo uradimo da nam bude bolje. Da, ja sam, pominjući 150.000 metara kvadratnih ovoga, 400.000 onoga, mislio na ono što nam je direktno zadato kroz program, na one površine koje moramo raditi, parkovski i tako dalje. Ja sam govorio o 150.000 jednih površina i 400.000 drugih površina. To su površine koje su zadate kroz program i koje moramo raditi. Puno je takvih poslova koje radimo, upravo to što ste vi i rekli, a nisu zadati poslovi kroz program. Puno je zelenih površina koje nisu parkovi, a trava je od pola metra ili metra, pa mi normalno odemo pokosimo. Puno je pomoći i školama, dakle mi ne trebamo da kosimo park ni u jednoj školi, a nema škole gde nismo kosili. Pomenuo sam eto i manastire i karavolu i puno toga, dakle, što to radimo? Pa ne znam, evo, da grad bude lepši, da ne bude prevelika trava, da pomognemo školama, tamo idu naša deca, ne idu tuđa, da škole budu lepše. Shvatam ja i njih da i oni nemaju niti dovoljno mehanizacije, niti vremena, niti radnika da to rade. Možda su ti njihovi programi, naš program, nečiji drugi program, malo i loše napravljeni, pa ispadne da su to površine koje ne treba niko da radi, ali mi uvek priskočimo, uvek to uradimo i na kraju to izgleda lepše. Mi smo malo više radili nego što je trebalo, ali dobro, šta sad? I dobro bi bilo da eto pošaljemo tu poruku, ajde ljudi, Pirot je naš grad, naš Pirot, naši ljudi, naše komšije, naši rođaci, naši parkovi, naši parkovi, sve je naše, ajde da to naše održavamo otprilike kao i našu kuhinju, kao i našu dnevnu sobu, kao i našu spavaču sobu, kao i naše dvorište. Da se ne držimo baš onih ograda, a moj plac je dole. Ne, i ovo je naš plac, i ovo je sve naše. Tako da, eto, ja pozivam ljude da se uključe u sve te aktivnosti, a dosta se mesnih zajednici uključilo, tako da nas ljudi zovu i kogod je pozvao i zatražio našu pomoć, mi smo izazili u susret, upravo poštujući tu nečiju želju da stvar bude bolja. Ja volim tako da kažem, jer to je za mene neko izlazi iz moje duše, jer sam rođeni Piroćanac. Ja bih rekao da je komunalac, upravo komunalac, na čelu sa vama i vašim timom, baš pravi rođeni Piroćanac koji živi za ovaj grad i koji je do sada mnogo dao ovom gradu. Ajde neka i svi drugi makar po nešto čine. Pa jeste, slažem se, ali evo samo da ne bude da nismo bili korektni ili da smo nešto loše. Dakle, direkcija je ta koja puno toga stvara i koja izgrađuje grad. Komunalac dođe iza direkcije kada ona završi sve te projekte, ulice, nešto radimo i mi sami, ali kažem, gro radi direkcija.
onda dođe problem održavanja. Dakle, mi smo taj nastavak cele te priče. Tako, dakle, produžena radimo, ruka. Tako, mi radimo na održavanju i ulica, i parkova, i trgova, i svega onoga što već direkcija po svom programu i po svojim obavezama uradi. Mi nastavljamo s održavanjem i kreiranjem pre svega parkova, dakle mi smo više u tom delu parkova, tako da eto svi tu nešto dodaju i onda je Pirot lep i onda je Pirot grad i onda kad neko dođe u Pirot, on ode iz Pirota sa lepim rečima. Normalno, ljudi kažu da su dobri, to svi već kažu, Piroćanci su super. Pa onda imate Peglanu Kovačicu, pa imate Radnički Pirot, pa ćemo imati puno toga. I na kraju smo postali i grad. Nismo postali grad valjda zato što smo avlija iz one koje Đinđićeve jadne godine, nego smo valjda nešto radili i stigli do te da na kraju dobijemo zvanično status grada i da dobijemo gradonačelnika i to jeste dika. Možda je sve isto kao i pre toga, ali je ipak malo drugačije kada dobijete titulu lorda ili sera u Engleskoj ili... Znate šta je... Najlični Engleskoj, ko se treba? Želim da podelim na kraju sa vama neki svoj ponos. Mi smo postali zaista grad i... Ja sam to rekao i gradonačelniku Vasiću, i on i Pirot. Mi smo negde visoko na tabeli, u prvi pet, ja bih rekao, po mnogo čemu. I što se javnih preduzeća tiče, i što se njegovog načina rada tiče, i što se tiče svega što smo do sada ovde uradili. Mi zaista nemamo razloga da budemo skromni. Pa ili u prvih pet, ili u prvih tri, prvih dva, prva dva, prva tri mesta, tu smo negde, imamo stabilne budžete, dakle, Za lokalne samouprave je to najvažnije, kao što je za preduzeće najvažnije, imate stabilne financije, da imate dobit. Mi imamo stabilan budžet, tako. Važno i za državu, pa je Aleksandar Vučić... Budžet sa 101%. Tako je, Aleksandar Vučić izgubio dve godine, evo, da sredi tako je. Te budžete, da ako je već sredio, ispada da jeste. I on se time ponosi i kad god pustite televiziju, Vučić će vam premijer govoriti o tome kako se stabilizovalo, kako smo jurili u ponor, propast, bankrot, sad je sve u redu, sve okej. To isto važi i za lokalne samouprave. Hoćemo zajedno da kažemo da bi možda Aleksandar Vučić trebao naš pelcer da dođe... Pa jeste, pa ne, to smo rekli prošlog puta i ja mislim da premijer to vrlo dobro i zna i da on to i tekako poštuje. Sada on je jedna politika, ova grupa ovde je druga politika. Politika je jedna, ali život grada je druga. Rezultati i to se sigurno poštuje. I iz tih razloga smo mi eto tu gde smo. Dakle, stabilne financije, stabilna funkcija javnih preduzeća, nikakvih problema nemamo. Grad se stalno razvija. Eto, sad je tu kupalište, kao, pa dobro, evo ima ovaj bazen zatvoren, pa dobro, nije dobro, to je 500 miliona, to je trebalo da se uradi, to je trebalo da se isplanira pre 5 ili 7 godina, ovo je tek kraj, došao kraj i eto, sad idemo, kupamo se, ko se kupa, ko se ne kupa, ne kupa, ali je sve to bilo mukotrpno i trebalo izdvojiti mnogo para i sećamo se, takođe komentara na lokalnoj skupštini, šta se pričalo o bazenu. Isto kao što se okalaju... I o tikvama i o čemu se. Tako je, i o kaci za kiseljenje kupusa i ko zna šta je sve bilo. I uništit ćemo budžet, a nama budžet nikad nije stajao bolje. Tako se pričalo i o ovom parku na Kaleu, pa eto, nije bilo baš tako. Ali dobro, Pirot jeste svakako visoko na tim lestvicama. Pirot je nekada važio za jedno najobičnije selo. Sada je Pirot grad i to lep, fin, uredan grad, kome fali samo još, to smo i prošli put rekli, još neka hiljadarka zapošljenih i da bude jedno divno mesto za život. Gospodine Toliću, razgovarali smo 40 minuta, s obzirom na teme koje su mi ostale, rekao bih da kad čovjek krene sa vama u razgovor, ima mnogo toga da vas pita. Hvala vam lepo, ja se nadam da ćemo tamo krajem godine nastaviti da radimo našu akciju i ovi glasovi naših ljudi će se važiti. Hvala vam mnogo i samo nastavite tako. Hvala i vama, hvala na lepim rečima. Mi nastavljamo da radimo, nemamo šta drugo da radimo osim da radimo. Idemo u park. Da. Hvala lepo.